Danas je zaposlenima u putu isplaćen drugi deo avgustovske plate. Do kraja nedelje trebalo bi da dobiju i septembarski deo zarade, a do kraja godine i oktobarsku platu uz regres i putne troškove za dva meseca. U prva tri meseca sledeće godine u preduzeću Put zaposleni će dobijati minimalnu zaradu. Ovo je problem koji je nastao višegodišnji, koji je sad kulminirao. Mislim da je gradonačelnik pravilno shvatio zašto su radnici ovde, da mi nećemo imati u budućnosti, nadam se, u 2015. taj problem koji danas imamo, da se planovi i programi spremaju za 2015. kako bi se poboljšali uslovi radnika u Puto, a i u drugim preduzećima koji su u sastavu grada Novog Sada. Zahvalan sam i ovoj gradskoj vlasti koja ove dve, tri godine pomagala JKP Putu u vidu i subvencija, što smo kupali neka vozila i što smo u petak ipak skupštinom dobili neka dodatna sredstva i za otpremninu viška zaposlenih, koji će najverovatnije tokom do kraja godine i oni oteći iz preduzeća, dalje se nastavlja isto pomoć našem preduzeću i dalje otpuštanje viška zaposlenih. Polovinom sledeće godine vidjet će se jasno ozdravljenje javnog komunalnog preduzeća Put, tvrdi gradonačelnik Miloš Vučević. On podsjeća da je kroz poslednja dva rebalansa gradskog budžeta izdvojeno 3 miliona evra pomoći Putu, ali i napominje da je trenutna situacija prouzrokovana višegodišnjim lošim rukovođenjem preduzeća. Očekujem da svi zajednički radimo, očekujem da grad pruži maksimalnu podršku, očekujem da usvojimo novi cenovnik javnog komunalnog preduzeća Put, ali očekujem da radnici JKP Puta budu daleko prisutni na ulicama grada Novog Sada, da još bolje održavaju putnu infrastrukturu, mnogo bolje održavaju putnu infrastrukturu. Oni se toga ne plaše. Oni samo hoće uslove za rad, hoće da im se obezbedi materijal da mogu da rade i to je zadatak rukovodstva, odnosno direktora i njegovih saradnika u javnom komunalnom preduzeću Put. Rebalansom gradskog budžeta usvojenim pre tri dana na sednici Skupštine grada Putu je pripalo oko 144 miliona dinara za izmirivanje bankarskih i dugova dobavljačima i poreskoj upravi. Tu je i otpremnina za 53 zaposlenih.